I pozdrav svima, danas ću vam pokažem kako da instalirate prototip. To će vam trebati Google i Pirate Bay. E tu kucate prototip. Ja mislim se ovako kuca. Da, već sam i tražio. Samo bez ovog. Ajde, ne znam zašto. I trebat ćemo ovaj link. U stvari uvijek idete na ovaj sa najviše sidera. I uđete tu. Što ova reklamica prekriva koliko zvuči, ne. 4,35 GB, znači igrica nije strašna. Verujem da će, mislim da će moći na onim baš slabim kompjuterima. Nije baš on 2 GB RAM-a. Kupom 2,40 procesor. I tako, znači nećete uglavnom morati baš jak kompjuter. Ako je zanimljiva konfiguracija na mom kompjuteru, to možete ovdje da vidite. Ako hoćete, pauzirajte sve i odgledajte. I idete u Get This Torrent. Ovdje napišete kako će se zove. Ja ne mogu lepo da kucam, još uvijek nosim gips jer sam, duga je ta priča. U stvari rekao sam je u prošlom klipu, već zašto. Ovdje izaberite gdje će se skine i sve to. Ako hoćete, možete ovdje browse, ali meni je lakše ovako kucam ovdje. I ovdje štiklirate se uvijek da vam bude sve štiklirano, ako se to skidate preko torrenta i uvijek tu mora vam bude štiklirano. I dok se ovo skine, ja ću stavim pauzu. A da, samo zaboravio sam da vam kažem, isto će vam trebati i ovo sranje bre, sad mi stao mozak. Da, Daemon Tools Lidl, Lidl. I njega ću vam dam u deskripciji. I tako, stavljam pauzu dok se ovo ne skine. I evo, skinulo se ljudi i sad ćemo da otvorimo. I tu imamo ovu ikonicu od Daemon Tools i piše prototip. Ako nemate, idete desni klik. Idete ovo Open with i choose default program. I tu stisnete na Daemon Tools, možete im WinRAR, ali mnogo lakše je sa Daemon Toolsom. Idete OK. Sačekajte samo. Idete ovdje low, to mi ne znam ja šta je neko sranje. Ne, skinit ćemo ga sad sa... Ne znam kako zove oni, Hunters, nebitno. Idete Run Setup X. X-e. Ne znam ja kako se čita. Nisam baš dobar iz engleskog. Sve ovo možemo da ugasimo. Da nam ne smeta. Ja se izvinjam što se ovako slabo vidi, ali snimam sa bandicamom. Tako da... Vidi se ovako do pola gore. Idete ovako next. Ovdje izaberete gdje ćete da ga skinete. A ja ću ovako, idem na D. Tu kucamo prvo to tijenji. Ne znam što sam rekao. Okej. Idemo next. Engleski. Ako ste Rus, naravno možete i ruski. Ako vam bolje ide ruski nego engleski, meni ide ruski, ne znam tri reči kažem. Ovdje štiklirajte ovo. I next. Ovo stavite i sve da vam bude štiklirano. Da vam se update-uje DirectX i ovo sranja. Neka. I da vam bude ova na desktopu ikonica. Idete install. Stavit ću pauzu dok se ovo instalira.
Ne znam da li me slabo čujete. Vratno zato što slabo pričam jer snijam u pola 12. Vidite ovde. Ja mislim da se ne vidim još, ali nema veze. Vidite ovo kako pravim ovaj krugo i sad dole. Ali trebalo bi se vidjeti. Stavit ću pauzu dok se ovo završi.